U požaru koji je izbio u potkrovlju šestospratne zgrade na Vizantijskom bulevaru 116, niko nije povređen. Ubrzo po izbijanju požara, na lice mesta izašle su tri vatrogasne ekipe sa 21 vatrogascem. Koordinisanom akcijom brzo su evakuisani stanari iz ugroženih stanova. Otvorili smo sve živo i izašli na prozor i čekali smo da dođu po nas. Jeste se uplašili? Pa ja ne toliko koliko moja majka. Tako da, ono, bili smo... I vas vatrogasci skinuli pomoć platforme? Da, pomoć platforme, da. Požar je izbio u potkrovlju i zahvatio je pet stanova. Ja sam slučajno pogledao o terasu i vidim dim i vatro da se širi. Znam tu porodicu. Kod mene se širio dim unutra, kad sam otišao kod mene gore je čudo bilo dima. Tako da sam morao sve da otvorim da bi, ili to pod krovu ide, dim se širio i vatra. Bojao sam se da ne zahvati kod mene, pošto sam ja isto u tom delu stana, mislim zgrade. Uzrok požara još uvek nije utvrđen, a više informacija znaće se nakon završetka istrage. Zgrada u kojoj je gorelo potkrovlje nalazi se u blizini osnovne škole Dušan Radović i obdaništa Petar Pan.